Zahvaljujem se. Nažalost, mislio sam da pričamo o zakonima koji su ovde pred nama, ali moram da se osvrnem na ovo šta se dešava ovde. Od početka, kad smo krenuli sa ovim zasedanjem od 1. avgusta, ova institucija ne funkcioniše kako treba. Mi smo svedoci zarobljenih institucija, otetih institucija i nepoštovanje osnovnih prava nas poslanika u ovom domu. Govorim ovo i u okviru i ovih zakona koje imamo ovde na dnevnom redu, a koji smo imali i ranijih nedelja i meseci. Znate, vi stalno govorite da je strateški kurs ove zemlje ulazak u Evropskoj uniji. Ali onda imamo način na koji se vodi sednica, način na koji se ovde radi, zakoni koji nam vi predlažete, nisu u skladu ako idemo stvarno u tom pravcu. Pa vas ja pitam, je li to stvarno pravac u koji vi želite da idete? Da ste vi stvarno orijentisani ka Evropskoj uniji i sve reforme i sve vrednosti koje treba da pokažemo da smo mi partneri, mi buduća članica Evropske unije. Ovaj zakon, to jest vaš predlog da se produži rok zaposlenima na određeno vreme, je nastavak zapravo vaše prakse da umesto ljudima date sigurnost da mogu normalno da žive i rade, vi ih zapravo kontrolišete kako bi bili lojalni i na kraju terali da glasaju za vas. Kako se oseća građanin ove zemlje kad mora da živi po takvim uslovima? Oseća se bespomoćno. Kad ode u bilo koju instituciju, zna da je urušena i da nema izbora, nego je prinuđen da se obrati vašoj stranci za svaki problem, jer ste državu zarobili i upropastili. I šta dobijemo ovakvim sistemom? Dobijemo preko 500.000 ljudi manje, jer su se na kraju pokupili, spakovali i otišli iz ove zemlje, jer ne žele da žive pod ovakvim uslovima. A imali ste još od 2016. godine, još i ranije, da rešite problem sa VD pozicijama. Pa nije tada bila korona 2016. ali sigurno je bio neki drugi izgovor. Vi držite ogroman broj ljudi u VD statusu koji moraju na svaki 6 meseci da ponovo produže svoje ugovore kako i pokazali svoju lojalnost vama ili prikupili sigurne glasove ili učlanili ljude u vašu stranku. To nije na način na koji treba da se jedna zemlja koja želi da postane članica Evropske unije ponaša. I već 6 ili 7 godina za redom u izveštaju Evropske komisije upravo na ovo naglašava da nije u sklopu zakona i propisa Evropske unije. Koleginica ovde je danas ranije rekla da je ovaj zakon, da će taj zakon da bude u skladu i da nas približi Evropskoj uniji. Ne, neće. Ovo će nas nastaviti i udaljiti od Evropske unije. Ali kao i na sve drugo što vam Evropska unija govori, vas to očigledno ne zanima. U funkcionalnoj demokratiji ovo ne treba da se dešava. Zakoni se ne donose po hitnom postupku kojim se krši Ustav, ne koriste se službenici i javna preduzeća za kontrolu glasačkog tela i ne hvali se zarobljenim institucijama poput REM-a. Vidi se da Evropa i evropske vrednosti vas ne zanimaju. To vas muči, jer to realno nije deo vaše lične ideologije. I to je legitimno, a samo je potrebno to da kažete i da budete iskreni prema narodu, prema građanima i prema sebi. Nikakav problem. Ali da li, ako zaista želite da postanemo članica Evropske unije, osim što to govorite, morate to i da dokažete. Budite hrabri i donesite ispravne odluke i zaista se borite za naše strateške ciljeve. I vratite čoveka u centru pažnje. A za kraj samo, i nadam se da ćemo moći normalno da nastavimo da radimo, želim samo u svoje lično ime da poželim svima i svi građanima koji slave srećnu Hanuku. Hvala. Zahvaljujem.